Ćao, ovdje je Tehnosvet. Danas otvaramo dva paketa. Jedan bi trebao da bude Mi Band Xiaomi, drugi bi trebao da bude Mi Band Xiaomi. Zašto Xiaomi? Možda se pitate zašto ja toliko preferiram tu kompaniju. Pa zato što kvalitet cena, odnos kvalitet cena za mene je dobar. Znači, ja sam zadovoljan sa njihovim proizvodima, zadovoljan sa cenom koju oni nude i zadovoljan sa cenama koje ja mogu da nađem online. Sad ćemo da vidimo kako ovo unutra izgleda i da li to je ono što ja mislim. Jer ja nisam siguran da je to to. Ali po brojima meni se čini da su obe stvari, znači Xiaomi i Mi Band. Jedna zanimljiva stvarčica. Dva paketa, potpuno iste vrednost upisana na njima. Malo sam različito iznos platio kad sam kupovao na Gearbestu. Za neki sam platio oko 9 i nešto eura, za drugi sam platio oko 12. Ali, stvar je to mi da naša pošta, naša carina obračunala jedan paket da košta 10, drugi paket da košta $25. Ovako, razlika je između carine je to da s jedne strane paket koji je bio označen da košta $10 bio je, vidite kao što vidite, izvučen iz svoje folije, zalepljena je pošta 21 Novi Sad, a s druge strane mi imamo potpuno zapakovano, vidite, folija je na mestu, ništa nije otvoreno, ništa nije dirano. Ovo je prvi put da meni nešto stigne da nije otvarano, ali mislim da bolje da su ga otvorili pa su naplatili cariju samo da kao košta da je 10, da kao da košta $10 nego 25, što su napisali, što nije potpuno realno, jer sam platio njega da li 12 ili 9, nije bitno, ali nije 25 u svakom slučaju, pa stoga nije carina ni na 25. Nema veze, neću s njima da se zezam, negdje naplati više, negdje naplati manje, na kraju su oni u svakom slučaju na istom, ja sam sa svoje strane na istom, tako da ovo ću otvoriti sad da vidim šta je unutra. Ne može, mora da se raseče ovo što su zalepili, sečimo to, ajde. Ovako, dve kutice skoro otvorene, sad ćemo da otvorimo do kraja, da vidim da se nešto ne razlikuje. Ne, kao i uvijek, znači neka gumica ovdje, mekana, lepo izgleda. Da imamo ovaj drugi. Isto to. Vidimo šta je unutra. A unutra samo ovaj uređajčić mali, koji se ovako izvlači. I naravno na sama narukvica. Znači imamo ovako, imamo ovo malo čudo Xiaomi sa oznakom, znači originalno. Imamo narukvicu gdje bi trebalo tu da unutra piše, samo da vidim, a da, Design by Xiaomi. Ne znam koliko se vidi. Evo ga. Original. Ako braslet je lep. I što imamo još tu u kutiji? U kutiji imamo punjač. Punjač za ovo čudo malo. Sa standardnim USB ulazom. Nikakve oznake nema na njemu. Kao što se vidi. Ovaj drugi je potpuno identičan. Da sad ga ne izlačem. Uzeo sam jedan za sebe, jedan za moju dragu i ja ću to da isprobam. Da isprobam kako to funkcioniše. Baš sad ću otići napolje, ako je ovo ima i ovo malo u sebi baterije, otiću napolje da vidim kako ovo funkcioniše. I ovako izgleda ta narukvica. Imamo lep dizajnčić, prost, nema ništa. A aplikacija koja broji korake zove se Mi Fit. Evo, stisnemo na ženinom telefonu, pošto moj je na servisu. Evo, danas sam ja prešao već 1,45 km. Ali nemojte se, ovo nije tačno. Ovo nije tačno, broj korak je onako, kad se krećem da stvarno se broji kako treba. Što je bitna stvar, je brojenje sna. Koliko sam spavao, kad sam legao i kako sam spavao. Onda može da se pogleda koliko je bio dubok san, koliko je bio običan san, tako da ovo je tačno. Ovo je tačno, ovo veoma lepo prikazuje kako spavate u toku noći. Još jedna stvar, baterica dugo drži. Imamo ovdje u podešavanjima, znači
Ovdje u podešavanjima imamo, vidim da je, ajde se, ovako, napunjen pre jedan dan. Možda se pronađe. To vibrira sa ovakvim. Ovako, eto vidite li koje su boje. Ima naranđasta boja. Ima zelena boja. Ima crvena boja, više roza. Ima plava boja. Plava boja je najlepša. Generalno, sve ostalo stvari kako to funkcioniše, da li vam to treba ili ne, to možete pogledati na internetu, pročitajte komentare ljudi šta oni pišu o tome. Mislim da je ovo ok stvar. Sa prvi put se susrećem sa ovakvim fitness trackerom i vidjet ću posle mjesec dana kako ovo funkcioniše, pa ću dati svoje neko određeno mišljenje. Za sad i to je to. Koristim ga, pa da vidim kako funkcioniše. A ovo je bio Tehnosvet.